Danas spremam juneće repove u zemljanom loncu. Pa zar se i to jede? Bože, sačuvaj kakva pitanja. A ovo je bre gurmanluk broj 1. Juneći repovi pa 10 mesta prazno. Ukus kakav se ne može porediti ni sa čim. Ko mi kaže repovi fuj, ja mu dam šansu da proba i da se predomisli. Ko mi kaže opet fuj, više ne pričam. Mada takvih je vrlo malo. Mnogi su probali i oduševili se. Još kad se spreme na ovaj način, mislim da nemaju konkurenciju. Prvo što radim, potapam ih na pola sata u hladnu vodu sa malo limuna. Na taj način ću izvući sve nečistoće i specifične mirise koje repovi imaju. Što se tiče povrća, tu je crni luk, beli luk, šargarepa, mladi krompir i domaći paradajz. Kad procedim repove, dodam soj i biber i dobro ih izmasiram. Pošto oni zahtevaju dugo i lagano krčkanje, nema bolje opcije nego da ih spremim u zemljanom loncu, kao naši preci nekada. Upravo zato ja koristim lonac od braće Šunjevarić, porodica grnčara koja posluje već 3 veka. Repovi će se u njemu najlepše skuvati jer zemljano posuđe savršeno održava toplotu. Povrće i repove slažemo u slojevima, red jednog, red drugog sa dodatkom začina po želji. Na samom kraju ih zalijemo crvenim vinom i vodom, poklopimo i pravac na lagano krčkanje bar 3 sata. Ako mene pitaš, 4 do 5 sati je idealno. Zato porani, pristavi ih na vreme i imat ćeš ručak i snova. A ako ti se posle svega ovoga nije otvorio apetit, poslušaj ovo i verujem da hoće. Nema na čemu i drugi put. Piši mi u komentaru da li si ljubitelj ovakvih specijaliteta i gde si probao najbolje repove. A zatim poruči sebi zemljani lonac, sačuvaj recept i javi utiske. Veruj mi, od ovog nema dalje.